lokacija koja je zaista povoljna za izgradnju ovakvog objekta. Završili smo predradnje koje nisu bile lake i koje nisu bile kratke, a to je da smo dobili zemljište od Direkcije za imovinu Republike Srbije, da smo usvojili plansku urbanističku dokumentaciju, što je veoma bitno, i da smo zajedno sa našim preduzećem, javnim preduzećem za planiranje i izgradnju, počeli izradu projektne dokumentacije. Dakle, pripremamo se za realizaciju ovog projekta. Kao što vidite na slajdu, to je otprilike situacioni plan. Vrednost ovog projekta je negde oko 2,5 miliona eura i ja se nadam takođe da ćemo mi već u septembru, oktobru ove godine raspisati javnu nabavku za finansiranje. To ćemo najverovatnije finansirati iz našeg gradskog budžeta i da ćemo u roku od 2 godine dobiti novu autobusku stanicu. Moram da kažem, samo da napravim jednu paralelu, nova autobuska stanica je skopčana i sa uređenjem prostora na staroj autobuskoj stanici i tamo imamo ideju šta da radimo sa tim prostorom.